Šta kuvate? Evo kuvamo slatki kupus. Slatki kupus, šta tu ima od mesa? Imamo raznog mesa. Imamo... Lepo miriše. Da. Imamo ovčetinu, imamo, imamo govedinu, imamo junetinu, imamo svinjetinu, repove, svinjske, juneće, malo suve butkice, suve kolenice, malo kobasice, pa ima svega. Pa gde stane kupus od toga? Ima li pa ima malo, kao začin stane. Kupus je kao začin. Lepo miriše, eto to je... Ekstra, bravo majstore. Jesi osjeti malo kupus? Malo. Šmeka na kupus. Ima malo šmeka, ja. Više u isparenjima nego... Da. Lepo. Hvala, ne mogu. Ne, vozim, ne smem. Ja vozim. Ne smem. Gospodje, snima, smem, ne smem se... Ajde, da nazdravim, aj živim. Šta je ovo, ovaj... Ovo je futok taksi. A futok taksi, pa nismo znali živjeli futok taksi. Dobra, ajmo dalje, napićemo se. Biće snimak bolji. Hvala futok, taksi. Šta je, zašto su ovi kazani ovdje odvojeni? Zato što je sve junetina. Juneći, a ovo? Ovčije i tamo je svinjeće. Koji? Treći ili četvrti? Četvrti je sarma. Znači da vidimo, ima i sarma. Znači ovo je restoran Lovac, iz Futoga. Sa čime su sarmice, majstre? Koje je to meso? Sarme su sa kupusom. Da, unutra. A unutra je meso. Ali znate vi sarme prazne samo od kupusa? Znamo. Znamo i takve, znamo i posne sarme i prave sarme sa mesom. Da, to sam jednom jeo, nisam mogao da verujem, mislio sam da je prevara. Nikakva. A šta je ovo kobasica, od čega je? To svinjska ili... To je specijalna kobasica koja se pravi samo u Lovcu i nigde više. To je da malo šmeka, jel? Na posebnom drvetu se dimi zbog šmeka da bi dao šmeka ako treba. Pa daj da probamo jednu kobasicu u Štinije, da vidimo kakva je ona, šta daje. Da ne bude, otišao si sarmu probao nis. Da, kuc, pošto sekziram u glavi. Izvoli. Ne, nije ljuto, nego kao da je povukla ukus kupusa. Sad nema kobasice, to je ukus kupusa. To je kobasica sa kupusom. Lepo, jel očekujete puno naroda danas? Naravno. Hoće otići taj kazan? Pa ovo je četvrti. Ove godine? Od kad četvrti? Pa ovo je četvrti koji se tri su još unutra se kuvaju. I to će sve da ode? Sve da ode danas. Koliko ima u jednom od prilike sarmice? Ima oko 600 sarmi, ima oko 2500 sarmi ukupno. Samo sarme. I vi to očekujete danas i sutra, jel? Ne, samo danas. Do četiri radimo, do četiri ćemo sve raspravati. Svratit ćemo do četiri ako ostane da jedemo sarmu i da snimimo prazne kazane. Naravno. Hvala, restoran Lovac. Hvala. Reklamirate sarmu za poneti. Znaju, ne brinite. I da se jede kao meze, ne treba ništa, viljuške, imaš samo male, čukne se i gotovo, iz dva zaloga. Krijete taj kupus? A ne, zbog vetra. Vetar malo duva, pa zbog plina dole da bi se lakše... A vi misli da ga krijete da ne pojedu ljudi? A ne poslaće da se jede kad damo komisiji prvo. A kad dolazi komisija? Pa mi treba da nosimo komisiji sad. Sad? Pa još za jedno 15-20 minuta treba komisiji da nosimo. A gde se nosi u tom pravcu? Ovamo gde je... Glavna pozornica. Aha. Tamo moramo da nosimo. Sa čim je kupus? Sa svinjetinom. Svinjetina, je li neka posebna ili...
Put bez kostiju. Butkice. Dimljene ili sirove? Sirova, sirova i dimljena slanina. A zašto nisu butkice dimljene? A ne. Trebalo je ovčetina, ali mnogi ne vole ovčetinu, pa smo zato izabrali svinjetinu i dimljenu slaninicu. I kako se takmičite, pod kojim nazivom? Mesna zajednica Nikola Tesla Telep. Evo imamo i tu i ovde. Evo ima i na leđu. Ajde vidimo ko će pobediti na kraju. Ko je pisao? Uzmi i sramu za promenu. Sarmu, a ne sramu. Sarmu to slovo. Ajde da pitamo Dom Veternik, kad dolazi komisija? Evo, šef će da... Šef? Da. Šefica? Jeste. Šefice, kad će biti gotovo? Sad kaže kreće komisija. Do jedan treba da se preda, ja mislim za jedno pola sata ćemo mi završiti. A do jedan predati. Se preda? Da, da, da. Sad je 12.15. Da, 12.13, da. Znači, inače, šta ste stavljali, svinsko ili nešto? Svinsko juneće. Svinsko juneće? Svinsko juneće. I ko će to da pojede? A pa imamo grupu, pošto je ovo Dom Veternik. Da. Imamo grupu dece koja će doći. Uh-huh. I imamo naši gosti. Ajde, dobro, da vidimo kako ćete se plasirati danas. Ja bi prečutala taj den. A dobro, sve od ukusa zavisi, ja? Od ukusa zavisi. A koju komisiju, se zna? Ne znam. Sada ne znam, ja sam... Ićemo mi da snimimo da nema podvale neke. Da. Uvek snimimo izbor da... Ali probajte, to što bude pobedilo, probajte. A znate zašto je to meni nezgodno? Jer dok se odnese odande, do tamo, to će se oladiti u tanjiru. E sad, kakav je kupus hladan i ovaj ovde koji se... Kakva je razlika? Ogromna. Jeste, ali ove to je par minuta, neće, ne može da se ohladi. Mislite? Jedino ako odmah krenu sa isprobavanjima, ako čeka da se ohladi, neće valjati. Nijeda neće to valjati. Ono, to se brine, jer ko će biti bliži komisiji, bit će bolji kupus. Ko je dalje, bit će ladno. I svoje metode, kako stigne vruće. Jel tako? Da. Dobro, hajte da pobedite, što kažu. Važno je učestvovati. Pa dobro, mi smo... Ovo je za decu, vratno veliko veselje, doživljaj. Imamo mi još jedan štand tamo sa ručnim radovima dečim. Imamo sa našom pekarom. Imali smo decu koje su učestvovali u programu. Tako da smo baš onako u svim segmentima. Odlično. Čestitamo i želimo da, jeli, bude još bolje. Nadamo se da ćemo biti. Hvala. Uvri to. Mnogo je tečno, a? Mnogo vode sam sipao. Vidim ja malo. Vidjet ćemo na kraju šta će biti. Pa uvri će, verovatno, za 15 minuta. Još malo će uvri. Još malo. Inače, odakle ste vi, pa se takmičite? Iz Novog Sada. Koja, kako ste, pod kojim imenom?
Pa pod sobstvenim imenom, ali ovaj, zato što smo ekipu razdelili na dva dela, pa kuvamo dva kotleća, pa smo onda... Aha, podelili ovaj, se. Podelili po starom srpskom običaju. Da, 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 onako bratski. Da, da, da. Nadam se da nije bratski, onda da, kopa duboko da, ne, okom. Da, prijateljski, prijateljski. Eto, da, da, prijateljski, inače da je bratski, onda bi bilo tu svašta. To zna. Pa, da. Dobro, da. Ajde, sa srećom da vam uspe. Hvala, hvala. Hvala. Je li to ista ekipa ili slede? Da. A odakle ste vi? Iz Novog Sada, Jugovići. Jugovići? Da. Pa šta je s tim kupusom? Nešto ne čuje, ne vrboće, evo, ništa. To mora na tiho i vadnem se vada obrasila. Jao, da, da. A od čega, šta ste stavili unutra? Kilogram junetine, pa onda kilogram svinjetine, pa dimljeno slaninicu, pa reba. Nemojte davat komisiji, ako im date neće ostati za vas. Hoće, hoće, brinuli smo. Tek za procen, da. Da, da, dobro. Ajde, Jugovići, nek je sa srećom. Pronašao ja sam svoju tačku slabu, sada greško plaća guženu barabu. Pronašao ja sam svoju tačku slabu, sada greško plaća guženu barabu. Ekskluzivna, brate, kao da je mina, sad me skupo košta ta moja brzina. Ekskluzivna, brate, kao da je mina. I šta ste prošle godine, koje mjesto uzeli? Drugo. Drugo? Drugo, da. A dobro, šta je bila tajna prošle godine u kupus? Glavni kuvar. Molim? Glavni kuvar je on. Pa nije pita što prebacuješ u mene. Glavni kuvar je. Pa nema tajne. A šta je, 100 evra pa završi? Pa 100 evra je pošao, da, da. Tako je. Da. Dobro, ima... ako nije skočila cena ove godine, a? Mala. Da, da, malo šta je skočilo sad, posle goriva može i ovo. A žena je rekla mužu, otvori se, daj 200, bit ćeš prvi. Aj, ja. Uj, uvek prvi. Da. Kako, koje meso ste stavili? Juneće, jedan juneći, jedan svinjski. Šta? Paprikaš. Pa kad će to uvriti nešto i retko, a? Na vreme. Neće biti retko ni ništa. Pa još malo. Prvi sigurno. Sigurno. Ekskluzivna, brate, kao da je vina, sad me skupo košta ta moja brzina. Jel to isto toplana? Au! A dobro, ko će to pojesti? Svi. Ljudi, vidite kada ih ima. Dobri ljudi, ako vašte možda još ti vi. Slobodno. Dobro, ako stignemo. Nema problema nikad, kad bude gotovo doći. Važi, sreću, želim vam sreću. Dočekam slobode, jedva čekam nedelju, tako svoje hode, da se i ja malo dočekam slobode. Ekskluzivna, brate, kao da je mina, sad ne skupo košta ta moja brzina. Ekskluzivna, brate. Parking servis, Novi Sad. 4 parking servis, Novi Sad, ova 4. Pa dobro, šta ste, vidimo tamo ono ko da je živo? Šta? A to nije naš, to nije parking servis. A šta ste vi parking servis spremili? A, u, to svatbarski kupus? Ne. Nije? Niko se ne ženi ovdje. A ovdje šta je? Kupus također na drugi način. Ispočetka je bio divan, a posle su ubasili kupus. Posle su zeznali stvari. Dok je bilo samo mjesto, mora, zbog kupusijade, odlično je bilo, je samo mjesto bilo. Recite mi, šta dajete komisiji? Koju od ta tri, jeli? Ne, sva, ne tri, četiri, sva četiri idu. Idu na komisiju? Sva četiri idu. I šta očekujete? A mi smo ove kupuse pravili da bi lepo ručali. Dobro. A sad ako nešto i dobijemo i pobedimo, pa sad dešava se. Šta? Dešava. Jeste ikad bili parking servis pobednici? Kako da ne. Ovdje ne, ali ne znam, drugi negde tak čime da. Aj, želim vam sreću i danas. Hvala. Prijatno. Ovaj, brate, evo, ovaj cigarski. To je nešto sirovo, Bog. Ovo je, sad smo došli, malo smo zakasnili, pošto mi cigani, znate kako uvijek kasnimo. Pa zašto kasnite? Pa zato što jednostavno nemamo, nekad imamo para, dok smo došli do novca, evo sad smo pazarili. Čekaj, je li ovo
Na ciganski način? Ovo je na ciganski način. Šta je to, kupus? Znači kupus, ovčetina, svinska rebra, bekon i od vrata. Znači, samo tri vrste, znači u stvari jedna vrsta suvo i ovaj, kako zove, svinsko i znači imamo ovčetinu. Da, dobro, bit će sigurno dobar za jest. To je na ciganski način. Dobro, dobro. To je na ciganski. Dočekajte, kasnije ćete, nema, nikad nije kasno, baš da je učestovati. Odlično. Ajde, sa srećom, da lepo pojedete. Čekaj, čekaj, šta tu ima? Evo, ovo je šef. A dobro, šta ima? Ne znam šta ima. Kupus, ajde, vidi paprika. Pa vidim luk, paprika, rebra neka. Ovo su uzorci samo. Aha. Paprike, ovo to na kraju se vadi napolje i ne služi se uz, aha, kao glavno jelo. To daje šmek, da i luk, i posebno ima luk koji je iseckan, ali luk, vidite, ovdje možete primetiti luk zajedno sa ljuskom. Da. Kao što voće je najzdravije ljuska, tako je u luku najzdravije ljuska. Dobre, i daje posebno. Suva rebarca. Suva rebra moraju da budu u maloj količini da bi dali dominira ovčetina, govedina i sinjsko meso, znači ikebana kompletno, i jelo se i zove ala ikebana. Ala ikebana parking servis. Parking servis Novi Sad. Inače, zapršku je stavio Voja Milošević. Ajde, dobro, da vidimo da li ga je dobro zapržio, vidjet ćemo. Ajde da vidimo, Komanči, kakva je ovo sarma? U gradu, nećete verovati. Kako ste? Iz toga, naravno. Pod kojim imenom se takmičite? Manči ko manči, a? Mi se ne takmičimo. Izvolite, probajte. Ne mogu, ne, hvala, ali koliko ima tu sarmi? Nešto mnogo? Ovdje 400 sarmi. Stalo 400 komada? Stalo sve. Ko je pravio, ako nije tajna? Jedna naša gospođa, naša baka jedna, koja već dugi niz godina pravi. Kako se zove baka? Baka Mara. Ispod toga? Jeste. Hvala. Svaka čast za baku. Mi se njenu unuku imamo. E, dobro, dobro. Okasnili, a? Zdravo Moračan, zdravo Moračan. Što je ovo tako tečno? Nismo okasnili, samo što, pošto smo vidjeli da će malo zakasniti, onda ćemo samo da ubacimo krompir i onda gulaš. A ne? Da pokupi malo, da. Kasnije za mezu roštilje, eto, šta se... Dobro, dobro, a jel se takmičite? Pa mislili smo da ćemo stakmičiti, ali pošto smo malo okrsnili, onda... A ništa, sve ćete. Ovo će za ovu našu dušu biti, tako da... Dobro, dobro, lepo zalijte i ništa lepo. Za živi, ništa za živi. Dobro, ima drugi. Pa da, jeste, ima jeste. Je dosta. Da, bit će. Zašto ste stavili ovu foliju od ozgo? Malo da ukrasimo kotlić naš. A, malo da se čuva. Ček da vidimo malo. Aaaa! Treba li to malo da uvri više? Dobar dan. Uvreće, još imamo vremena. Još pola sata uvreće. A hoće stići za takmičenje? Hoće, hoće. Stiže. 15 do 1. Jeli, 15? Ajde, nek je sa srećom. Ovdje su stidljivi u Futogu, pekari, kuvari, ne vole da se slikaju. Neće niko? Oće Mekiko, Mekiko, Đole. A on peče roštilj, ko ovo kuva? Ne, ja ne kuvam. Ja sam ovo, meni su samo dali kapu, ja pojma nema. Čovjek je, dakle, ni kriv ni dužan dobio kapu i glumi kuvara. Pa da, dali su mi kuvara. Evo. A kad? Kad ste počeli kupus da kuvate? Pa negdje, kad smo počeli? Negdje oko pola deset. Pola deset i bit će gotovo oko jedan. To je sad, završavamo. Da, 15 do 1 treba da uzmu ovi uzor. Uzor, a ovo nije takmičarski, ovo je, pa nije, ovo je takmičarski. Aj da vidim, otvorde ga. Ovo je na vlakuća. A, ovo je tak... Da, i ne damo nikome, vama ekskluzivno pravo smo dali da vidite. A, dobro. Pokri. A, dobro, ovaj, šta je tu osim bibera ekskluzivno?
Kupus. Domaći kupus. Domaći kupus. Nadamo se da nije onaj pored puta što smo vidjeli kad dolazi u futbol. Ne. Ovo je posebno, znači sa oni ekskluzivni mjesta. Nema šmek od olova i benzina. Ne, posebno priprema. Hvala, inače pod kojim nazivom se takmičite? Mi smo Buza, auto otpad Buza, gospodin je vlasnik, on nas plaća, mi ništa ne znamo. Ne znate ništa? Ništa, mi samo radimo. Našemo veternik. A veternik, auto otpad Buza, ajde nek je sa... Da. Koliko ima kila? To je 7 kila i 200 grama. A sad dok stoji, ona će ti izgubi malo, jel, na suncu? Pa neće izgubiti mnogo, ali malo će izgubiti oči. 7 i 200. A kupus, šta ste stavili u njeg? Pa znaš šta je futuški kupus i začini su od ove arome renomirane futog. Aha. Znači, a šta ima od mesa? Govedina. A goveđi? Goveđe, meso i začini, isključivo začini, arome futog. Ajde, sa srećom. Hvala, živi. Dođi, mala, dođi. Dođi pa nam skuvaj, lički kupus ti caru, običaj nam čuvaj. Dođi mala, dođi, dođi pa nam skuvaj, lički kupus ti caru, običaj nam čuvaj. Šta je ovo, politički kupus ili... Malo je ofarban, a? Da. Pa evo da pitamo za kupus, je li to za članove stranke ili za sve koji dođu? Za sve koji dođu, uglavnom. Je li tako? Jeste. Pa kakav je interes, vidimo da je veselo. Pa veselo, a vidjet ćemo koliko dođe naših sugrađana danas na manifestaciju. Inače, kad ste ga stavili da se kupa? U 9 sati jutros. Pa gotovi izgleda, je? Pa pri kraju je. Jel se takmičite? Takmičimo. Ajde, vidjet ćemo, ako pobedite, doćemo ponovno. Hvala. Vidimo se, prijatno. Hvala također. Da vas pitam, se vi takmičite danas? Da. Pod kojim imenom? Roštilj kod Neše, Skendžis Nenad. Roštilj kod Neše? Da. Gdje je taj Neša? Pa tu je u Futogu. A, Futogu. Imamo mi u Beogradu čuvenog Neša. Pa mi smo prošli... Godine drugi i preprošle prvi. E sad opet idemo na prvo. Pretprošle ste bili prvi. Je li sličan kao pretprošle ili bolji? Isti. Nadamo se. Ajde, vidjet ćemo, hvala. O, vruće, vruće. Kupus, topi, tanjire. Nije ovo dobro, ali šta ćemo? Pitamo par reči, pod kojim nazivom vi nastupate? Mobil sistem. Mobil sistem. Jeste. Društvo, došlo, okupilo se. Fantastično društvo, vreme, fantastično raspoloženje, kupus, futog miliše na, na kupus. Da. I lep dan imamo. I lep dan. Ne može bolje biti. Recite mi kakav je kupus, je li uspao? Kupus još nije uspeo, uspeće kad se završi. Proba zadnja će biti oko pola dva. Pola dva? Jeste. Hoće stići na takmičenje, a? Mora da stigne. Ma mora da stigne. Ali u 15 do 1 skupljaju? Ma, mi smo dali već uzorak. A već dali? A mi smo kući skuvali pa smo... A to je tajna, žena je kući tajna. Kuva. Tako je, tako je. Ajde, nek je sa srećom. Hvala, prijatno. Dobri futoženi. Dobri futoženi. Kakav je kupus? Dobar. Evo dva. Pa nešto mi je mnogo tečan, nije uvrio, a? Ne, takav to treba da bude. To je kupus slatki. A to je takav? Nije to, je, to nije gulaš, to je slatki kupus sa svinjskim mesom. Iskuvali smo jedan drugi sa junećim mesom, znači... A znači to ovaj, treba da jest. Malo bude ređi. Podelit ćemo od ove dve kotlanke što smo skuvali, jednu ćemo podeliti narodu. Lepo. Kuća, kuća časti.
Lepo, a u šta? Nećete valjda u plastiku? Ne, čim donesu kojima, spremili su oni posude, svi a, oni... Dobro, dobro, vidimo da se plastika topi kad se nas... Normalno, pa... Ne, da, to nose penzioneri. To, penzioneri nemaju. A oni nose manjerke? Manjerke, da. Pitam, ajde sa srećom. Može li 20 sarmi, može. On bi slavu da obavi sa ovom sarmom. A to. Da, lepo bi bilo, lepo da. Bi bilo. Čiji je ovo kupus? Pod kojim nazivom nastupate? Ovo je sindikat Solidarnost, a ovo je kupus sa suvim mesom, za sada sa suvim kostima. A sindikat Solidarnost? Da, jel? Dogodne će biti i bez suvih kosti, samo kupus. Nema solidarnosti, a? Ima, nema novac, mesa. Nema novaca. Nema mesa, ima i novaca. Ima ne, ima mesa, ali nema novaca, da, da, da. Ovako posle ove partije koje tu kuvaju, oni kuvaju bogate kupuse, a mi sa kostima suvima. Vidite vi šta je mi. Da, da li suvima, boga mi, bit će to sirotinski, ali... Kupus sa mesom, bez mesa. A to domaćicama da objasnimo kako se to radi, ta ušteda pa sad, koja nas čeka u narednim godinama. Pa, prvo da prestanu da gledaju TV Dnevnik. Za početak. Ajde, dobro. Dobra ideja, dobro. Dobro. Da, da, šta će ako budu neinformisani? Pa, bolje biti neinformisan nego gladan. Aha, aha, dobro. Ne, dobro. Beš, ali mi smo optimisti. Vidim. Mi smo optimisti. Pa. Dobro, dobro, pa dobro, treba se našaliti malo, zašto da ne. Pa inače, džabe ćemo naravno deliti, aha, koji svaki godin se nikad smo danas deli džabe narodu u kupusu. A jeste se takmičili možda? Pa nećemo, mi prošle godine se nismo takmičili, da, van konkurencije, ali nam je bitno da podelimo narodu. Nek bude naroda i onda ste i jedan od pobednika. Tako je, mi smo pobednici samo na osnovu toga. Tako je, ajde. Što malo imamo, podelimo s narodom. Ajde, neke znači, ovdje džabe dođi na kupus. Hvala, hvala, hvala najljepše, koda jesu. Daj nam činiju. Daj da učinio veliko. Ako neću sad, kažem nam. Evo, da vidimo kako to treba. Da vidimo. Kako treba? Da, meso. Prva činija ide pred Futoško sveštenstvo i našeg vrlog privrednika Mileta Tupanjca. Vama svako dobro i pridružite nas. Takođe, takođe, hvala. Mesne zajednice Futog. Jeste, mesne zajednice Ljubice Milanov. Ljubice Milanov, vidimo da ljudi gledaju svi u vaš kupus. Šta ste to stavili u njega? Kupus, meso, luk, papriku. Ono, domaćinski, kokao, kao kući što kuvam. Samo je velika količina, boga mi. Nema veze. Meni ne smete, ja mogu i u cisterni da kuvam ističe. Eto, dok je nama takvih domaćica, neće Srbija biti gladna, ja mislim. Ja se nadam. Hvala. Prema kuvarici i kotlić. Ove vredne ruke skuvale su mnogo toga lepoga, ali sad treba odraditi ono najvažnije, da žiri oceni njihov trud i rad. Ajde vas pitam, pošto mi redovno idemo na takmičenja i jako nam je važno, šta komisiju ovaj, navede da za neki od ovih jeli spremljenih jela kaže da je najbolja? Molim? Duga. Duga iz Novog Sada.
ovo neće da valja. To važno? Kako da ne, pa ja sam 36 godina bio u radio televiziji, prema tome, aha, meni je važno ko je ko, tako? A da, dobro, pa mediji je mediji, meni, da, meni manje. Ne, to pitam da znamo za koga, da. Toga sam se i bojao. Novinari su novinari, makar i bivši, sujeta i to je to. Hoćete nam reći šta to odlučuje da, da je neki kupus bolji i neki gori? Pa vidite, ovaj, ovog puta je sastavljen žiri od ljudi koji nisu neki profesionalci. Znači nisu kuvari ništa, nego ja već imam evo dva novinara i još trećeg ne znam kad dođe. Nama, mi smo tako dogovorili da nam najvažnije bude u ocenjivanju, da bude, znači, ukus je na prvo mjesto. Drugo, izgled. Znači treće, da nema nekih primjesa koje jako smetaju onome što su mi navikli, da bude da kupus ili sarma i tako da. Znači te tri stvari su glavne. Naravno mi ne znamo po brojima ko je ko i prema tome nismo Futožani, nego smo iz Novog Sada uglavnom i mi nemamo nikakve favorite. Koliko sam shvatio, najveća vrednost ovog žirije je što nije iz Futoga i kako tvrde, nemaju svoje favorite. Znači objektivni ste, da kažemo. Objektivno, tako. I rukovodit ćete se sa ova tri aspekta što ste rekli. Eto tako, s time ću se rukovoditi. Da. Ja sam Miče Duško Janić, predsjednik žirija. E, baš mi je drago. Ajde da vidimo, da sačekamo i tog trećeg člana, pa da vidimo kako izgleda kušnja. 2, 4, 5, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 5, 6, 8, 9. Za sad 29 uzoraka. Dobro, dobro, to je onaj sa 100 evra. Ima neki umotaj 100 evra. Ne, ne, mi smo ovdje, dokumentujemo da nema namještanja. I mi smo iz Novog Sada, znači, nismo Futožani, nikog ne poznamo. Izgleda 29 uzoraka za sad ima. Evo da vidimo koliko je da primam. Dokle uzorke da primam, do koliko sati. Koliko je sati, da, da se ne oladi, jer posle nije to to. Da, dobro. Da, vi probajte, ma da, šta, ko donese, dobro došli. Ja želim da vi sada ne budete ovdje dok mi o svemu se dogovaramo, nema potrebe da budete ovdje, nego opet dođete za 10 minuta. Ako je tajno, mi ćemo izaći, nema problema, ako nešto krijete. Kad se radi, kako se zove, ovaj komisijski, onda niko ne može da bude u sali sem žirija. Niko ne može biti sem... Prvi put to čuje. Da, da, pa ja... Novo pravilo. Paste, nije to novo pravilo. Mi obilazimo sve žirije iz... Ne, ne, vi ste suviše mladi, paste. Evo. Toga sam se i bojao. Novinari koji se bore za transparentnost, za javnost, kad su oni u pitanju, onda to ništa ne vredi. Apsolutisti, noga i napolje. E, to vam je slika makar i bivših novinara. Hvala. Koliko ja imam, onda, nemojte, imam 20 godina više od vas, prema tome. Ovaj. Aha, dobro. Da, da. Dobro, pa ako je ovdje, radi se o 100 evra, onda idemo. A onda idemo, evo medije, isteran čovjek iz medija, ne, novinari nas teraju napolje. Ja ne znam, ovo nismo još doživjeli, hvala vam. Ne, ne, hvala vam, ništa. Pokušali smo da budemo prisutni, ne daju nam. Da ne kvarimo žiri. Ajme. Mi smo televizija koja hoće da snimi kako... Probaj. Ne, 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 ne daju nam. Ja da je nameštaljka. Pa da meštaljka, ja ne znam ko je 100 evra stavio pod tanjer, taj će pobeti, verovatno. Evo, idemo, pokušali smo, ali nevjerovatno da novinar iz RTS-a Novog Sada nas je izbacio napolje, jer se boji da mu šmek neće biti pravi ako ga kamera snima. Eto, idemo. Ajde malo programa. Žao nam je samo što ovoliki trud i rad ovih ljudi koji su bili na takmičenju neće da se vidi, a na kraju više nam nije ni bitno jer ne verujemo u objektivnost ovakvog žirija koji voli iza zatvorenih vrata da se dogovara. Thank you.
je došlo vreme da najavimo jednu zaista zanimljivu malu školicu. I to malu školicu sporta. Tako je. Ono što svi mi ovde u Futogu dobro znamo da Futog nije poznat samo po kupusu. Možemo mi u Futogu da se pohvalimo i mnogim drugim stvarima. Pozdravimo malu školicu sporta. Male Futožene sportiste. Kiseo kupus? 120 dinara kilo. 120, jeste. Bez vode, samo kupus. Dobro, a je li to vaš? Pa pakujete ga. Kad ste ga stavili da se kiseli? Pa u augustu. I, bog te, bog. Ko pravi, nema šta.
Pogodna je za rekreativno večer odraslih, a poslije utiče za razvoj. Firma ili nismo? Da, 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 ili čulu, šta piše? Ovdje iz Futoga. Eto, lepo, lepo. A gdje šaljete kupus, koga snabdevate? Ovi tržne centre po... Ne hipermarkete u Beogradu? Ima. Eto, dobro, da možemo i tamo kupiti. To je ovaj... Imamo list. List za sarmu, ja? Sarmu, da. Imamo glavice vakumirane. I glavičice, imamo, ja? Da, ovako, punjenu papriku, tegli, turšiju. A pošto je tegla punjene paprike kupus? 420 dinara. 420? Jes. Pa plastika ili stakle? Plastika. Eto, dragi gledaoci, ko je gladan, neka ruča. Lepo. Lepo. Žena kreativni studio Futog. Pa dobro, kako prodaje ide ovi kolači? Jedino kolači idu. Idu? Da, ništa, ništa, znamo sve. Ništa, benkice, ove, portikle? Ništa, ništa, ništa. A koliko dugo postojite kao udruženje? 2 godine. 2 godine? Da. Pa dobro da ste se organizovali, lepo. Da. A li idete negdje ili samo ovako lokalno? Idemo, idemo. Išli smo u Bečej, u Novi Sad, učestvujemo i na drugim manifestacijama, a i ovdje. Naš Futoški bazar je postao svakog mjeseca, se održava ovdje. Ovdje? Da. I onda ovdje dolaze druga udruženja, tako da... A inače se bavite ručnim radovima, ali tako? Da, slikanjem na svili, na staklu, sad smo tkanje, šivenje, marame na svili oslikavamo, sve vrste ručnih radova radimo. Pa lepo, lepo. Ali kažete, najbolje ide hrana. Jeste, jeste. Pa izgleda provereno dobro. Jeste, jeste. Dobro, kako se zovete? Ja sam Ljubica Ilišević. Evo, drago mi je, Ljubica, da ste razgovarali s nama. Da, hvala vam. Ništa, hvala vama. Izgleda ne idu kape, još nije zahladnilo. Da, čaše. A šta je s čašama? Imanje. Nekaj, ne smeta. Gdje se pije, tu se i prosipa, znate. A ovdje je deo Futoga koji je rezervisan za gurmane. Ovdje je već ovaj Futoški kupus
kao svadbarski pečenje, kupus 200 dinara, evo, još malo pa džabe. Koji je ovo objekat? Ovo je objekat ovdje kod kamionđije 2, inače prvi put smo ovdje. I kako ide od jutro? Pa jutro je dobro, vidite, i sami možete vidjeti kako je. Mi smo zadovoljni za početak. Kako ide kupus? S obzirom da smo prvi put, pa čim je kupusijada mora da ide. Mi smo bili na kupusijadu u Mrčevcima. Pa dobro, to je ipak jedna od većih manifestacija u Srbiji, ali vremenom će valjda i ova da postane kao ono što je u Mrčevcima. Hoće, hoće. Pogotovo što oni prave još dok nije vreme za kiseo kupus. Jeste, jeste. Pa onda ga na silu nadamo kisele, a ovo je kiseo, dobro. Da, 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 da. Eto. Važi, hvala. A evo krajišnici iz Futoga. Televizija je tu, slobodno snimajte, ovo je najveselija TV Duga. Bravo. U Topoli, bili smo tamo, pa negde ste otišli da pijete umjesto da ste na štandu. Pa kako da vam kažem, evo sad sam ovdje pored jednog lepog kotlića sa kupusom, onako domaći napravljeno. Verujte mi, ja sam dva tarnjira onako udrobio lepo i evo sad zalivam sa brkinim vinom. Jel se oladio kupus? Nije se oladio, kako da se oladi, Bog te vidio kad je bio na vatri, dobro. Duvali smo mi to dobro, momački. A jel pobednički, jeste nešto... Kupus je najlepši kad se podgreva, tako da sigurno nije ove. Moći će on da potreba. Ja mislim da će on biti pobednički, pošto će biti prazan uskoro. Pa nema, mislim, ono što je dobro, to brzo ode, mislim. To je normalno. Šta da vam kažem? Šta se pije, ako smemo da pitamo? Pa pije se, belo vino brkino, mislim, sa slikom brke. Ja sam od njega uzao. Aha, nema. Pa nema, curi baloni. Vetri, vetri, mnogo brzo vetri. Došao sam kod njega da reklamiram jer je procurala floša. Tako je, tako je, brzo vetri. Može bela. Sve prirodno. Eto, lepo, lepo. Namještaj prirodni.
Te Sremske Mitrovice možete vidjeti na svim vaštarima, ali tako? Otprilike, u buduće nadamo se da ćemo se vidjeti. Eto, važi! Puno sreće i da dobro prodate, prijatno! Vas pitan, je li to šećerac? Jest. Molim? Jest. Jeste, je li dobar? Pa jest, probajte. 60 dinara samo? Samo. Jel deca kupuju? Kupuju. I mi bi gladni smo, ali ćemo kad ručamo doći na kupu. Dobro, došli, došli. Dobre su, lepi, veliki. Jest. Pravi vojvođanski kukuruz. Da, a je li mekan ovako? Pa, sve se vidi, da. Dobro, dobro. Tamo peknu. Je ljuta aleva? I to momački ljuta, a ima i neljute. Da nije cigla? Nema, to, ko je to provalio, taj ne je nikad vidio kako se paprika radi. Nema cigla, ne flasterišemo 65. Kad samo papriku radimo? Pošto ljuta? 800 dina kila. E to ona za zimu, za... Da, da, to je kobasičarska ljuta. Dakle ste? Iskača. Iskača. Dobro, hvala. Papriku u okolini, pobjednik sam sajmovo u sadu. Firma je... Vidim da... Ima nagrada na Osavskom sajmu. Da, na Osavskom sajmu. Zadnjih 6 godina smo osvajači velike zlatne medalje. Evo gde Vojvođani nabavljaju ljutu za svinjokolj. Brka, ali sad u elementu prodaje, jeli? Kako ide prodaja? Pa mogu da vam kažem, narod je žedan i pije. Da, da, posle ovog jako kupusa i mesa. Kupus je jaka hrana, pogotovo ako je ovčetina unutra. Dobro, mi vidimo da ste potrošili ono kupusa što je bilo. A kako ide vino? Ide, ide. Mi smo onaj kotlić sahranili. Gotovo. Sad je otišao na pranje, eno ga u stvari sprema se za pranje, a ja se nadam da će biti neki novi kotlić do večeras. Pa boga mi da, traje će ovo do 10-11. Dugačak je dan, pa treba tu opet malo zalivati, malo jesti, tako, s vremena na vreme redovno. Kako kaže, ima se, može se. Da, da. Ajde,